Zdravo svima, danas pravimo pandu. Prvo koristim bijeli fondan i sekač u obliku kruga. Zatim koristim crni fondan i manji sekač, izvlačim 4 kruga. Dva će nam predstavljati uši, a dva oči. Oči oblikujem rukama na ovaj način. Ponovo iz bijelog fondana izvlačim 2 najmanja kruga, postavljam ih na već oblikovane oči. Na bele krugove dodajem 2 crne perle. Njušku oblikujem rukama i iscrtavam usta sa jestivom crnom bojom. Za rumenilo sam koristila rozu boju. Da bi panda bio potpun, izvlačim još jednu rozu mašnu iz kalupa. Na već gotovo Reo cake postavljam gotovog pandu. Koristit ću jestivi lepak da bi ga pričvrstila za Oreo cake. Zapratite nas za još zanimljivih dekoracija.